Životi poznatih ličnosti su specifični i interesantni, a mi vam otkrivamo i zbog čega. Ekipa Grand Newsa razotkriva luksuzne destinacije gde zvezde borave i rade, otkrivamo nove studijske radove i prenosimo njihove sitne radosti i nedaće. Ostanite sa nama jer slede Grand poslastice. Grandiozna kamera je zabeležila na kojim je sve lokacijama u jednom turskom letovalištu sniman spot Lepe Brene za pesmu Biber. A o svemu tome nam priča poznati estradni frizer Aleksandar Kapriš. Poznati estradni frizer Aleksandar Kapriš otišao je na odmor u tursko odmaralište Kemer, i to u luksuzni hotel Amara Dolce Vita. Za taj hotel ga vežu mnoge lepe uspomene, a u Big Blue je tražio da mu daju apartman Lepe Brene. Odakle pre da počnem? Aj, prvo ću ovako od spavaće sobe, pošto mi je to onako vrlo jedno lepo sećanje na jedan deo kadrova iz Staklenog zvona. Ovo sada je već poznat kao apartman Lepa Brena. Ovde smo snimali jedan broj kadrova za pesmu Stakleno zvono i za Biber. Vlasnik hotela kompletnog ovog imanja, Amara Dolce Vita, je inače u svojoj ranoj mladosti bio jako veliki poštovalac i fan lik i dela Lepe Brene. Posle toliko godina mu se ukazali prilika da na jedan drugi način upozna Brenu, bio sa svojom suprugom, bila je Brena sa svojim drugaricama i sa ekipom koja je radila oba spota. Val tvoja zrno bibera. Aleksandar se prisjeća kako je bilo kada je Brena snimala spot za pesmu Biber i ispričao nam je neke od anegdota. Baš ovde u dnevnom boravku ja znam da jednog momenta u nekim pauzama ja sam ovde legao dole i zaspao. Jednostavno, ja sam imao tako neke momente jer sam noću malo ludovao, ne? U svojoj nekoj režiji. Tako da znam da su onda Brena, Kata i ekipa ženska otišla u tamo spavaći deo da mene puste da malo odmori. Kapriš nas je poveo na terasu i pokazao nam koja je sledeća odrednica. Evo, to je dole amfiteatar koji se vidi. I poenta ovog apartmana, pored toga što je Brena boravila ovde, jeste zato što preko dana mi smo zaista bili u vodi, kraj vode i sve to. Ali onda u ovim nekim kasnim popodnevnim časovima je u stvari čak mnogo veći ugođaj i lepši doživljaj umjesto klasičnog pogleda na more, imati pogled na prirodu, na šumu, na planinu i doživjeti ovaj prelepi zalazak sunca. Ovo je samo deo apartmana u kojem je bila Brena, koji ima svoju terasu iz spavaće sobe, a posebno ima iz tog velikog dnevnog boravka. Idemo sad u amfiteatar. Zastali smo ispred amfiteatra i pitali ga koliko je diva zahtevna u poslu. Jo, kako lepo sećenje. Ovde smo snimali jedan deo kadrova za spot Biber, s tim što scena na amfiteatru je bila, naravno, zavisa je bila zatvorena. Mi smo otprilike radili, da kažem, nekih dva i po dana, ali onako na tenane, nismo ništa forsirali i bilo je jako lepo, bilo je mnogo promjena, jer smo ujedno radili i nov set fotografija. To je sada meni baš onako jedno lepo sećenje. Idemo dalje. Nastavili smo da obilazimo sva mesta gde se snimao spot. Došli smo do dela gde se nalazi vodopad, VIP plaža i deo gde je Brena snimala kadrove u vodi. Evo, kao što imate priliku da vidite, ovo je isto jedna od lokacija gde smo snimali kadrove za pesmu Biber. Pored ovih vodopada imali smo, evo, opet sreću i ja imam sreću da opet budem na broju 33. Znači, naša mala kućica gde smo mi odmarali,
Naravno, imamo mali tušić. Da bismo isprali pesak s nogu, imali smo telefon da naručujemo. Zaista smo bili kao bogovi, naravno, zahvaljujući Breni. Kao što vidite, obalu je ovo divno more. Tu su se radili oni prelepi kadrovi kada je Brena bila sa zalizanom kosom, sa beauty make-upom i kada je bila u onoj tunici ili haljinici koja je sva caklila od srebra. Ono što je jako bitno, ovo je deo koji u sklopu Amara Dolce Vita hotela važi kao luksuri i ovde isključivo jedno sa karticom posebno može da se dođe. Naravno, tu karticu je imala Brena, čak i ako je meni ovo sada osmi dolazak ovde, pre toga dok nisam bio sa Brenom, nisam mogao čak ni ja da uđem, da kažem, kao stalni gost. Tako da hvala joj još jednom. Aleksandru smo se zahvalili što nam je ispričao lepu priču o nastanku spota za pesmu Biber i ekskluzivno otkrio neke do sada neispričane priče. Budući mladi otac Nemanja Stevanović poverio nam je kako se osjeća supruga Jelena tokom trudnoće, kako su odabrali ime za ćerkicu, a i na koga liči, budući da su ovih dana prisustvovali 4D ultrazvuku. Nešto se čudesno dešava, moja se sudbina sad rešava. Budući da je meteoropata, na Nemanju Stevanovića i tekako utiču vremenske prilike, te ovih dana ima problema sa spavanjem, ali to u njegovom slučaju čak može biti i korisno. Ne mogu danima se naspam, ali dobro, što da radim. Vežbam za bebu. Svi su rekli da kad dete dođe da tu nema spavanja. Ništa da čekam, mislim da ti kažem, zato što nam ovo neki prazan hod, iščekujem, ajde, kad će. Pevač nam je poverio kada je termin za ćerkin dolazak na svet, kao i koje ime su joj Jelena i on namenili. Termin je prva nedelja avgusta, a oni su rekli 2. avgust, pa ćemo vidjeti. Ja mislim da će biti nešto malo ranije, negdje krajem jula. Onako to je naša komšinica, Maša, i tako smo počeli zovemo Maša i ostade Maša. Neko poput tebe mi je trebao da me digne i da me spusti. Nedavno su Jelena i Nemanja gledali 4D ultrazvuk, na kojem su se mogle videti karakteristične crte lica. Ima usta na mene, a nos i obrk lica ima na Jelenu sad. Koliko se to vidi precizno, vidjet ću kad se rodi. Ti prelepa ženo, anđele mog pakla, otkad sam te sreo, ja bez tebe nisam ceo. Nemanjina supruga drugo stanje podnosi odlično, iako joj je u početku bilo teško da se navikne na česte jutarnje mučnine. Imala je mučnine, gadila se hrana, nije mogla sve da jede, tako da mi je baš žao, ali ona to fantastično podnosi, niti se nešto ugojila, normalno izgleda samo što ima stomak, što je super za nju, da bude zadovoljna sobom, da ne padne u postporođajnu depresiju. Zanimalo nas je kakvi su im utisci sada, kad se slegla prašina nakon njihove svadbene ceremonije. Ja sam preskočio raznorazne protokole i običaje naše, tako da je bilo samo venčanje u crkvi, posle Matić je došao u vilu Jelena i tamo je bilo sve. Tako da, sve pre toga, odlazak po mladu i sve to sam sve skratio, ali ovako bilo onako, umorili smo se malo. Moj kum Danko, on je bio najveseliji, svi su pohvalili kuma da je bio na visini svog zadatka. Pa ništa, nastavili smo istim životom kao i pre svadbe, meni to ništa nije promenilo, osim što nosim burmu i što eto, Jelena nosi moje prezime. Nismo, nažalost, išli na medeni mesec, ne možemo zbog trudnoći. Nije bilo preporučivo, kao mogli smo, ali kao ipak ne morate baš da idete sad zbog leta, samo što bismo negde vratno otišli dalje avionom, onda nije preporučivo za trudnici. Tako da, ići ćemo sledeće godine, svo troje. Nekoliko dana pred svadbu, mediji su špekulisali o Nemanjinim iznenadnim zdravstvenim problemima. Žuč me bolao, sad, da li to ishrane, da li do čega, ništa. Možda sam malo jaču hranu jeo tih dana. To se tako dogodi, znaš, zaređuje neka slavlja, pa idi vamo, pa idi tamo, pa jedi roštilj, pa pečenje, pa predjelo, pa sve jaka hrana i onda malo
Mislim, ja čovjek u godinama, znaš, moram da obratim pažnju na to. Ti prelepa ženo, anđele mog pakla. Pevač nam je otkrio i na kojim projektima će raditi u narednom periodu. Pa imam nekih ponuda za neke duete, za neke trendi pesme. Vidjet ćemo šta će biti sa tim. Svakako imam još jednu pesmu koja čeka da ugleda svetlost dana ili tamo u noći. Malo mi se ne dopada taj pravac muzike gde je krenulo, vraća se neke 90. godine. Svi su sa MC-evima, sa ovim, sa onim. Ne svi, ali jedno 70% pevača i pevačica, pogotovo su snimali te neke trendy pesme. Meni se to nešto iskreno ne dopada mnogo, ali u principu nisam ja bitan, bitna je publika koja to sluša, da li se publici dopada. Publika je željna Nemanjinih novih pesama, te verujemo da bi bila zadovoljna i numerom u pevačevom dosadašnjem muzičkom stilu. Filip Mitrović je predan studijskom radu, te uveliko snima pesmu pod nazivom Beli grad. Kakva je bila atmosfera u toku rada i kako on priprema grlo za pevanje, saznaćete u narednim minutima. Noćas muzika mi svira preglasno, a u ovoj dami vidim nejasno, ali osjećam, blizu si mi opasno. Ekipa Grand Newsa posetila je muzički studio u kojem se krčka nova pesma Filipa Mitrovića pod nazivom Beli grad. Ovo je narodnjak, realno, samo malo u modernijem fazonu, ono, 21. veke. Da će se spot snimati na moru, negde preko, da li Španija ili Grčka, to još trebamo da vidimo, ali u svakom slučaju mislim da će pesma izaći do 10. juna. To jest, taj demo sam je napravljen onako da bude malo više za zimu, onako malo mračno. Međutim, kad su to došle buzuke, kad su to došle žive gitare i sve to, kad se lepo sredilo, sad je to pravi letnji hit. Beli grad je u stvari singl koji treba da najavi album, koji bi trebao se pojavi do kraja ove, eventualno sledeće godine, vidjet ćemo. Kreativni proces stvaranja pesme propraćen je i posebnim ritualom ovih muzičara. Nekad se malo zapijemo ovde u studiju, u svakom slučaju smo dobri drugari. Nije, to služi da se otvori grlo, što mi je rekli. Jutro sam se baš probudio, nisam baš najbolje zvučao, to se čuje po prvim ovim nekim take-ovima koje smo snimili, onda sam uzeo malo da ne reklamiram, leka. Sam leka. Ale. Jel Viljamovka, jasno? Viljamovka. Viljamovka. Na Filipovom ramenu uočili smo tetovažu lika Amy Winehouse, te smo pretpostavili da je poštovalac njenog lika i dela. Ta je tetovaža prvenstveno napravljena, stoji tu da me podsjetila i u životu ako uradim neke velike stvari, da se okrenem tim mračnim stvarima koji se ono krenu, eto. Ljubav mi parasit, nebo mi te znaj, reci mi šta čekaš, noku sad mu daj, da opet mi se javi kad ti zatreba. Mladi pevač prezadovoljen je kako je publika prihvatila njegova dva prethodna singla. I baš mi je Boki skoro rekao, za 1. maj su nešto roštiljali ovde, da su klinci u komšiluku pustili Parazite i Antidepresiva. A vola tri, a tebe još nema, svi su tu, nevreme se sprema, pališ mi da mi bude zdrava, jer ja sam tvoja luda glava. Filip ističe da ne zna gde bi sada bio, da se nije priklonio jatu Grandovih zvezda. Sigurno bih smrdeo u nekom fast foodu. Jer taj Grand je njemu napravio karijeru, faktički. Bukvalno, da, da. Bojan je zadužen i za rad na duetu Cece i Ace Lukasa, za koji smatra da će nadmašiti pesmu Crni sneg. Pa ja radim sada duet Cece i Lukasa, to je, sa, što bi neki rekli ljudi, zidanje skadra na Bojani, dok se njih dvoje dogovore kad će ko da peva. Malo nesvakidašnje za Cecu i Lukasa, sad bi neko očekivao sa ne znam ja šta, neki narodnjak, ali on je baš u nekom MTV fazonu i brže je. Marina Tuca koja je napisala dobar tekst. Dok ne stigne pomenuti duet, svakako ćemo uživati u Filipovom Belom gradu, koji će premijeru imati narednih dana. Ovaj beli grad i noći sjajne, umeju najbolje da kriju tajne. Dođi prljavu mi krvo poravi, do daske voli me pa sino sa poravi. Ovo je bio još jedan Grand News. Vidimo se i sutra sa još interesantnijim pričama. A do tada, grandiozni pozdrav!